se nemir među naše zadrugarke, pre svega samim tim, izazivaju i onako opasne poglede i tekako ljubomoru naših zadrugara. On je maneken, i da ovako će ga vidjeti za devojke, i gledati ko će se njemu dopasti i koja će uhvatiti njegov pogled, a vidjet ćemo i na koga je možda on bacio pik. Veliki aplauz za Jovana Mijalkovića! Dobro večer. Dobro večer, dobrodošao. Dobro večer, hvala, da li vas našao. Dobro večer. Izvoli. Ajde odmah da ga pitamo. Ko se najviše dopada? Ko se najviše dopada? Odmah, ko ti se dopada? Pa sam ima... je postavio sebi pitanje, izvijem. Ko mi se najviše dopada? Ne, čuo je i prepostavio da ćemo ga pitati. Najviše mi se dopada Kija. Ona mi najharizmatičnija tamo. Pa, se ti Nikola dogovorili? Ne, tamo posle. Ali poznaješ Nikolu od ranije? Ne, poznaješ. Jel poznaješ nekoga od zadrugara od ranije? Anđela. Anđela mi je dobar drugar, da. Stvarno, pa onda će se on baš obradovati kada te ugleda. Sigurno. Jel misliš da mu je potrebno? Stvarno to u ovom trenutku videli smo i kada je Anđela razgovarao sa mamom, da je to vrlo, vrlo emotivno doživeo. Jeste, pa nedostaje njemu porodica, mnogo je vezan za njih. Anđela je jedan super momak, a nema šta pričam, videli ste sve, to je to. Da li sam da spreman da se odmah sukobiš sa onima, a ima ih dosta, koji su govorili sve i svašta za Anđela, od toga da je papučar jer Teodori samo ide za njom, jer su oni tako bliski i prisni? Pa ne, nemam predrasude ni prema kome, vidjet ću kako će biti tamo i to je to. Da. Jesi se spremio na te eventualne napade i odmah etiketo, aha, ti si Anđelov drug? Ne, nisam. Mm-hmm. Nisam, ne znam kako će biti unutra kad budem ušao. Ko ti se najmanje dopada? Ajde, izvolite. Ko mi se najmanje dopada? Pa nemam predrasude ni prema kome, vidjet ću kad budem ušao. Ko ti je antipatičan? Sa kim misliš da nećeš moći da pronađeš zajednički jezik? Da ti jednostavno neće odgovarati po energiji? Koga se plašiš? Pa ne plašim se nikog, unutra, ko mi neće odgovarati, pa ne znam, vidjet ću kad budem ušao. Čiji ti se ponašanje nije dopalo iz onoga što si video preko ekrana? Da si možda spreman da će Jelena odmah da te provocira zbog nečega ili... Ili ne samo Jelena, Saška, eto, one su sad najbolje drugarice. Pa moguće, otkud znam, kad budem ušao vidjet ćemo se. A kakav si ti u tim situacijama kada te neko napadne, kada te neko udari tamo gde te najviše boli? Pa temperamentan sam, jako umem da planem u trenutku. Da kažem sve što mislim, sve što i ne mislim, ali mi posle 10 minuta bude krivo i nije mi problem ovo što se izvinim. Aha, dobro, spreman je za zadrugu. Da. Tako je. Mnogi Anđelovi drugari su govorili da ne podržavaju Teodoru i da treba da je ostavi. Pa, to je njegov izbor, njegova odluka, ja nju poštujem, upoznaću je kad budem ušao unutra. A šta ćeš da mu kažeš? E, brate, nije ona za tebe ili brate, super? Ne, neću reći. Kad je on srećen i ja sam srećen. Ako njemu dobro i meni još bolje. To je pravi prijatelj. E, ali ja moram ovaj, ne znam da li ste primetili, kada ste ga pitali ko ti se ne dopada ovako, gledao si zadrugu, to Dragica je govorila, ja. Stvarno. Zašto ti? Da najlakše da kažem da se ja neću zamjeriti. Ja moram da kažem da je Dragica ohrabrivala Jovana kada su čekali da uđe ovdje. Upoznali su se, imali su priliku i da pročaskaju, to moramo da vam otkrijemo. I da je on rekao da i dalje ima veliku tremu od ovog ovde studija. Vidite kako je spreman da uđe tamo u zadrugu i šta si ga se posavetovala? Pa ništa, rekla sam mu samo da bude ono što jeste i ja da izgledam onako, odnosno stoti dio njega, ja bi ušao tako samouvjereno. Plus našao je veš mašinu, našao je prijatelja, tako da mislim da neće imati nikakve probleme unutra. Hvala ti puno. Dakle, kada si Kija, ti se dopada. Šta ti se to najviše dopada kod nje? I kako onda gledaš na ono što se desi? Mislim da mogu da padnem na njen osmeh. Osmeh? Ja podržam. Pa ima tu sve, sve dame lepo smeh. Ja podržam. Ima par simpatičnih djeva. Kija mi najsimpatičnija. Da li si otvoren za vezu pred kamerama u reality? Pa što da ne, ako se zaljubim. Ako bude to, to vidjet ću kad uđem unutra kako ću se skapirati sa tom osobom. Ako o Kristini konkretno govorimo, Sloba ti tu neće predstavljati nikakav problem, neće ti biti možda neprijatno. Ona je slobodna žena. Samo neće moći u budvu na letovanje, sve drugo će moći. Ja sam primetila nešto, s obzirom da je Kija sve vreme potencira svoju vezu sa
Andrijom, znači ona je ušla kao zauzeta devojka, žena, jeli, ima muža u realitiju koji joj više jeste muž, ali na papiru ili nije, ima momka, a on ima devojku. Da li to znači, pošto ti nije problem da što ona ima dečka, da ti neće biti problem ni što ove neke druge zadrugarke imaju veze u zakonu? Ne. Pa, kije ima dečka, nisam znao ovo što je kije dečka. A ne, to je ti znaju da je nešto nije video. Znači, Jovan ignoriše postojanje kijinog dečka. O, dobro, to je odlična taktika. Dobro, da, iz neznanja, da, to je super. Što nije vidio ovo. 23. Dobro. Šta je to trebalo za zaljubljivanje? Pa ne, zato što Kej ima 28, pa pitam njega kao 23, bo, otkud znam ono. Pa znaš ako pa kaže pesma, zar ne znaš da prava ljubav godine ne broji? Da. Što kaže Željko Samarđić, pa jes. Ja baš ne bih rekla da on više ima tremu. Ima, iskreno ima. Ima. Čujemo se u glasu. Ja mislim da on ispod tek treme i tekako krije neki plan. I usta mu se suša. Hoćeš evo ti i slatko? Evo, mogu da šetim. Možete čoveki. Nemoj samo u nesak da nam padneš ovdje. Sve je okej. Biće ti lakše kada uđeš tamo i ugledaš ovdje. Nisam ja iskreno imala tremu. Neka padne tamo da vidimo ko će reći. Zasladi se. Ali pustit ću se posle dva, tri dana. Sigurno, možda nismo strašni. Da, niste. Evo sad se već upustio. Ivana je prva pomoć večeras. Šta mislite, kako će se snaći? Ovo je prilično tajanstveno izgleda u ovom trenutku i imamo razumevanje. Mislim, realno, kada nas ugledaju i zadrugari, kada im se uključimo i njima, nije svejedno, a kamo li on tek došao prvi put. Pa meni izgleda kao pristojan i vaspitan momak koji se ne folira. Hvala ti puno. Za sad. Mislim da će se on odlično snaći. Potrebno mu je samo nekoliko sati ili nekoliko dana da stvari dođu onako na svoje, da se on opusti i tamo da se upozna, da vidi kako sve to izgleda, da se upozna sa ljudima i da se malo združi i onda ćemo vidjeti kakav je on zaista. Ja mislim da je on baš ovako. A prvi utisak je zaista sjajan, kao što kaže koleginica Ivana, deluje kao jedan simpatičan, kulturan, pristojan mladić, tako da... Ali ja mislim da je baš ovo on i da to su nešto... A zašto vas nije pitala za mene? Zato što zna da će dobiti negativan odgovor. Nije, tamo posla. Ja sam htjela da kažem da imam samo jednu nedoumicu. Nisam sigurna, Jovane, ti ćeš nas razuveriti ili ne, da li je ta simpatija koju gajiš prema Kiji, da li je to onako iz razloga što zna da je ona jedan od jačih igrača, pa veli i lepa još devojka, pa super, ili su to zaista, možda zaista i prorodne simpatije, evo vidjet ćemo, pokazat će vreme. Pokazat će vreme. E, ali on je već naučio mnogo, znate, stala treba da se izbegava on, nego šta. Samo nemoj amnezije i da imaš to, ne volimo nikako. A što ne maca? Zašto ne maca? Pa nije moj tip devojke maca. U kom smislu? Pa fizički mi ona nije moj tip devojke. A jel imaš predrasud ili ćeš se družiti sa njom? Pa nemam predrasud te nikakve, družit ću se normalno. Ako ona dobro postupi prema meni, što da ne, družit ću se s njom. Vreme je da jedno od vas dvoje krene put zadruge. Dragice, to si ti. Uvijek. Hajde da vidimo!